ti prins. Odakle ajdim gostima? Ruža kralj, Ružo zdravo. Zdravo. Ružo. Zdravo. Astrolog Jelena Popović, kristaloterapeut. Neđo Dražić. Dobro. Kako si, Neđo? Ko momak? Nešto si mi ocenjuješ, šta gledaš? Ništa, posmatram. Posmatraš? Ništa, posmatram. Posmatraš. Energiju. Niči u sreću kerovi nisu pojeli. Često mene, da li se pravi zvezda? Ja kažem, zvezda se ne pravi. Rođa se. Zvezda se rađa. Šta je zvezda? Nemojte, molim vas, svako se danas proglašava zvezdom. Naravno. Zvezda je osoba koja ima takvu harizmu da kad se pojavi, niko drugi ne postoji osim nje. Naravno. I takvih nema puno. Ko ona će biti, imaće tu zvezdanu prašinu, bit će najbolja voditeljka. A svakog koga znam da je nešto tu čiribu, čiriba radio ili za koga se govorkalo neformalno u našim novinarskim krugovima, uvijek polude. Znate koje su prve osobine? You wanna hot body, you wanna boot body, you wanna Maserati. Ne smiju da izađu iz kuće. Imaju strah od okoline, strah da izađu na ulicu. Anksioznost. Zato što ja nemam nikog da stoji iza mene i da mene sad neko brani. To su k***a posla. To je prva osobina. Druga osobina jeste da im se iskrive face od zlobe. Znači, onako, vidi se kroz facu da su tu demoni imali posla. E takve ima. Ja neću da dozvolim da napadaju mog breda. Jer ovo što radim, ja umem breda radim. Razumeš? Umem da radim. I treća stvar...